Za to vreme pogledajte šta se dešavalo u dvorištu. Emina se presvukla u nešto komotnije i vadi vodu iz bunara. Mora da je prethodno bila u toaletu, pa se nije pogledala u ogledalo posle toga. Mada možda i namerno tako namestila suknju da pokaže Galetu šta ima ispod. Tako se to radi na selu, nema uvijanja, samo konkretno.